Neo, šta da naručim? Našao sam šta želim. Spremite jaje za mene. Super, to znam. Mama me je učila da pržim jaje. Prvo treba uzeti jaje i razbiti ga nožem. Zašto neće? Čudno, jaje je baš tvrdo. A ne znam, kod mene je sve u redu. A gledaj. Prvo ću staviti na tiganj žumance. A zatim preliti ga belancem. Da, odlično mi ide. Dodajem špargle i joj. Čeki će sigurno uspjeti. Ja! Što? Ni to ne pomaže? Kako je to moguće? Šefe, a da li se kod vas razbijaju jaja? Naravno, ja nemam nikakvih problema. Dakle, treba mi kroasan. Preseći ću ga i skloniti. A sada uzimam plavi sir. Ima divan miris. Da li se slažete? Aju, kakav smrad. Fuj, šefe, sklonite svoj smrdljivi sir. Užasan miris, ali to me neće sprečiti. Sad ću posuti jaje susamom i dodati peršun. Da li vas to podsjeća na nešto? Jao, šefe, da li možete da sklonite taj sir? Ma nemate vi pojma. Benu će se sigurno dopasti ovaj sir. Dakle, narandaću sir na kroasan. A sad ću razbiti jaje. Bacam nož. I gledajte sad. Gotovo. Eto, jaje na mestu. Ostalo ga je staviti u rernu. Tako je. Sada samo čekati. Izgleda ukusno. Dobar recept, ali kod mene je sve lakše. Moja kajgana je već spremna, a Ben može probati. Wow, baka! To jelo je super! A ja sam smislila kako da ipak razbijem ovo jaje. Uradit ću to uz pomoć dinamita. Ovo jaje me sigurno zavitlava. Nema ni jedne pukotine. Što da radim? Draga, nemam pojma. Šefe, a kako ste vi? Sve u redu. Vadim kroasan sa etom i to je to. Moje jelo je spremno. Dakle, svako već spremio jelo za Bena. Svi osim Chloe. Chloe, ne brini. Možda će se Benu dopasti to. Imat ću lep ručak. Kakvo je to jaje? Čudno. Da li je barem kuvano? Ne, sirovo je. Chloe, je li to neka šala? Neću ti oprostiti. Šta sada probam? Ovaj kroasan izgleda baš super. Ne, miris je odvratan. Ok, začepit ću nos. Možda će to pomoći. Kako odvratno. Sir je tako užasan. Ne sviđa mi se. Ostalo je posljednje jelo. Ova kajga ne izgleda baš lepo. Nadam se da će ukus biti dobar. Sad ću probati. Baš me briga, ješću rukama. Tako je zgodnije. Wow, kako ukusno. Baš mi se sviđa. Ovo jelo je pobedilo. Stvarno? Baš mi je drago. Hvala, Ben. Vaš sljedeći zadatak je slatkiši na štapiću. Ja ništa ne razumem, ali pokušat ću. Gdje je moja korpa sa voćem? Dakle, treba iseći ananas, bananu i sve ostalo. Dobro je što imam uređaj s kojim mogu napraviti cvjetići. Sada to sve stavljam na štapić. I onda ubacujem u saksiju. Ali umjesto zemlje ću koristiti sveže jagode i borovnicu. Da, tako je. A moje cveće je spremno. Preslatko. Jao, dragi, šta ti je? Šta je, bako? Jao,
Jesu već svi počeli? Ja imam samo lizalicu. Dobro, sad ću je obrisati i bit će kao nova. Izgleda loše. Treba smisliti još nešto. Mogu poslužiti malu sa mojim kolačima, bombonama i marshmallovom. Super. Ali nešto nedostaje. Točno! Imao sam žvaku, kako sam mogao da zaboravim na nju. Ona je najlepša. Nedostaje samo čokoladnog sirupa. Kako lijep! Mala će biti oduševljena. Ćao, bako. Da, malo sam se zaneo. Dakle, sipat ću malo sirupa i to je to, ja sam završila. Da li je to sve za šta ste sposobni? Treba uvek počinjati od mesa. Tako da ću prvo ispržiti pljeskavice. O da, kakav miris. Pljeskavice su spremne. Dakle, vreme je da sastavim hamburger. O da, perfekto. Ja sam majstor za hamburgere. Ali to nije sve. Poslednji dodir. Fontana sa sirnim sosom. S njim ću politi sve svoje burgere. O da, to će biti predivno. Prijatno, mala. Poklon, brate, izgleda baš ružno. Ne želim da probam to. Je li to salveta? Uj! Dobro, marshmallow ću probati. Marshmallow u čokoladi volim. Sviđa mi se. Njam, njam, njam. Gledajte, sad ću naduvati balon za vas. Cool! Oho! To je fontana? Čekajte, ali unutra nije čokolada. Sad ću da probam. To je moj omiljeni sirni sos. Super! Rado ću politi burgere sa njim. O da, to je prelepo. Oduševljena sam. Oho, kako lepe cvetiće je baka napravila. Rado ću ih pojesti. O da, prelepo. Oduševljena sam. Dakle, pobedila je baka. Čestitam. Hvala, draga. Srećan rođendan. Emily mora smisliti nešto neobično. Šta želiš? Wow, koktel. Takmičari će dati sve od sebe. Opa, šećerna vuna. Obožavam je. Došla mi je ideja. Da, mogu istopiti šećernu vunu i napraviti koktel od toga. Dakle, treba mi vodeni pištolj. Stani i ne mrdaj, šećerna vuno. Napadam. Da, tako je mnogo bolje. Ispalo je odlično. A sad ću dodati malo mleka. I ostalo ga je samo umutiti. Uradit ću to uz pomoć miksera. Wow, kako lepa roza boja. To je mlečni koktel sa ukusom šećerne vune. Dodat ću šlag, šarene konfete i to je to. Moj koktel je spreman. Svaka mi čast. Wow, nije loše, mala. A ja tražim inspiraciju. Smislila sam. A mogu ukrasiti čašu. Da, napravit ću isti crtež sa oblacima na čaši. Biće jako lepo. Aha, tako je. Treba sve raditi pažljivo. Super, ja sam pravi umetnik. A sad će mi trebati borovnica i mleko. Sve ću umutiti u blenderu. Uključujem i čekam. O da, ispala je odlična plava boja. Ostalo sipati sve u čašu i to je to. Gledajte.
Dobro, i ja imam jednu ideju. Napravit ću zdrav koktel za moju omiljenu unuku. Dakle, stavit ću u blender krastavac, jabuku i brokoli. Gde je poklopac? Upravo je bio ovde. A poklopac je kod mene, bako. Sad ću dodati malo mleka u bakin koktel. Mleko ga sigurno neće pokvariti. Sada zatvaram. I uključujem, dok baka nije videla. Bako, našla sam poklopac i već mutim tvoj koktel. Hvala, Miley. Dakle, sipam koktel u čašu i može da se služi. Završili smo, možeš probati. Eci, peci, pec. Da, probat ću prvo ovaj koktel. Wow, kako lepo. Šefe, odlično ste smislili to. Ali ukus nije nešto. Kako lepa zelena boja. To sigurno treba probati. Kako odvratno. Za malo nisam povratila. A više nikad to neću probati. Wow, a ovaj roze koktel izgleda tako privlačno. Hoću što pre da ga probam. Wow, to je jako ukusno. Milin koktel je pobedio. Prelepo. Wow, pobeda je moja, super! Sad ću spremiti cool burger. Malo čokoladnog sirupa i želetraka. O da, super! Ovo je odličan početak. Bako, nastavi. Šta da stavim? Tačno, ovdje nema povrća. Stavit ću krastavac, paradajz i salatu. Šefe, sad ti. Ovdje sigurno nedostaje sočne pljeskavice. Da, tako mnogo bolje. Kimberly, možeš da probaš. Ali to je užasno. Ovo sigurno neću jesti. Hajde da započnemo kulinarski izazov. Dajte sve od sebe. Idemo. Završila sam. Želim čokoladu. Ozbiljno? Moramo spremiti čokoladu za tebe? Smislio sam nešto. Treba mi KitKat. Da, evo ga. Celo pakovanje. Ali već sam sve pojelo. Nema veze. Ostale mi čokolade Hershey's. To je super. Baš je lepa. Njom, njom, njom. Dakle, vraćam u pakovanje i može da se služi. Unuče, umazao si se čokoladom. Dobro, neću te dirati. Dakle, baka kreće da sprema, a već sam isekla svo potrebno voće. Sada treba uzeti kalup za čokoladu, a čokoladu ću napraviti od čokoladnog namaza Milka. Da, to bi trebalo biti jako ukusno. Sipam u kalup čokoladu, a sada stavljam na svaku čokoladicu voće. Ispalo je tako lepo. Ostalo je sve to zalediti. Idem da stavim u frižider. A ja ću dati sve od sebe. Treba mi moj aparat za kafu. Samo što ja neću praviti kafu, već kakao Nesquik. Njega svi vole, zar ne? Napišite u komentarima da li volite kakao. Dakle, uključujemo i gledamo kako se čokolada topi pred našim očima. O, da. Došla mi je dobra ideja. Wow, je li to kakao sa čokoladom? Zvuči ukusno. Gde treba pritisnuti da bih dobio još? Jao, sve sam slomio. Kakav je to miris. Šta je ovo? Moj aparat! Jao, šta je ovo bilo? Kako se to desilo? Kimberly, prijatno. Oho. A gde je treća čokolada? Okej, onda ću probati šta ima. Wow, to je klasika. Hershey's vole svi. Baš ukusno. A sad ću probati ovo. Ova čokolada je još uvek hladna. Wow, na njoj je toliko lepog voća. Neverovatno. A nije loše, sviđa mi se. A lepo je, ali nije wow. Odlučila sam da je pobedio Quentin. To pobeda je moja. A
A sada želim krofnu. Čekam od vas lepe i ukusne krofne. Najbolja sam u tome. Dakle, iseći ću čokoladu na male komadiće. A zatim treba to sve istopiti. Stavljam čokoladu u činiju i čekam da se potpuno istopi. Brzo će to. Odlično. A sada stavljam rukavice. Sama sam ih isplela. I sipam čokoladu u kalupe za krofne. Imat ću divne čokoladne krofne. A zaledit ću ih uz pomoć spreja za hlađenje. O da, svaka mi čast. Naše čokoladne krofne su spremne. Sada ih treba umočiti u testo. A zatim ispohovati. To je to. Ostalo je ispržiti krofne u fritezi sa vrućim uljem. Kakav miris. Dakle, moje ukusne krofne sa čokoladnim punjenjem su spremne. To će biti jako ukusno. Za malo da zaboravim. Moram preliti krofne istopljenom čokoladom. Da, pogledajte kako lepo curi čokolada. I svaka krofna obavezno mora imati šarene konfete. Da, sad sam sigurno završila. Kimberly, možeš probati. Bako, dobra si. Ali mogla si sve uraditi mnogo lakše. Vidi, to su gotove krofne i baš su lepe. Kimberly će se dopasti. Dakle, napravit ću kulu od krofni. A sad ću to sve stisnuti, tako je. Eto, sad imam jednu veliku krofnu. Super. Ajoj, ova deca. Dobro, vreme da spremam svoje krofne. Već sam napravio testo sa ukusom Skittles. Sad ću sipati testo u aparat za krofne. Da, sve krofne će biti lepe i šarene. Kimberly će biti oduševljena, 100%. O da, ispalo je neverovatno lepo. Ali to nije kraj. Stavit ću sve krofne na rešetku. A sada treba preliti krofne šarenom nutelom. O da, to će biti jako ukusno, verujte mi. Odlično mi ide. Dakle, sve spremno. Kim, probaj brže. Wow, šta je to? Izgleda čudno, ali probat ću. Pa ukus je skroz običan, a ništa posebno. A sada želim probati ove šarene krofne. Tako su male i slatke, prelepo. I na kraju ću probati ovu čokoladnu krofnu. O da, koliko čokolade. Nevjerovatno, ovo je sigurno pobednik. Da, pobeda je moja. To, jeste čuli? Wow, nisam znala da je podvodni svet tako lep. Nevjerovatno. Šta? O ne, ponestalo mi je čipsa. Kako to? Ogladnila sam. Hajde da organizujemo kulinarski izazov. Evo vaš prvi zadatak. Šta? Ništa ne razumem. Morska tema, to je zanimljivo. Može se smisliti puno toga. Napravit ću za Miley šarenu tortu od šarenih slojeva testa. Bitno je premazati svaki sloj kremom. Stavit ću što više da bi torta ispala lepa i sočna. Odlično mi ide. Perfekto. Ostalo još malo. To je to. Zatim ću dodati slatki sastojak u fil. Jop, ovaj voćni fil će se sigurno dopasti Maloj. Izgleda mnogo dobro. Pogledajte, plavi je kao morska voda. Sad ću ga lepo razmazati. A vreme je da nacrtam lepe alge. Odlično mi ide. Na redu je keks. Treba ga izmrviti. Uradit ću to u blenderu.
Oj, šta se dešava? Bako, u pomoć! Jao, šefe, smirite se, sve u redu, dišite. Da, uvek mi se to dešava kad uključujem blender. Dakle, vreme da i ja spremim za malo ukusno jelo. Prvo ću napraviti ovakve lepe kuglice od lubenice. Stavit ću ih u koru, a zatim ću dodati grožđe unutra. I što više bobica. Divno. A od drugog dela mogu iseći školjku. Pogledajte, moja kornjača je spremna. Ostalo još par dodira i to je to. Zar to nije genijalno? Wow, Bako, svaka čast. Dobro, upravo si. Vreme da ja spremim nešto. Ja ću koristiti žvaku. Baš je ukusna. Obožavam žvaku. Treba je dobro prožvačiti. A sada mogu napraviti šta god poželim od ovog. Sad čekajte još malo. O Bože. Neka hvala. Ma daj, Bako. Sad ću napraviti od ove žvake prelepu hobotnicu. Umorio sam se da žvaćem. Ostalo dodati par detalja. Koristit ću plavi prah Stardust. Neverovatno. Pogledajte moje remek delo. Bako, vidi. Jao, to je neki monstrum, fuj. Šefe. Je li to prava ajkula? Jao, jadna baka. Ajkulo, ne brini, ti si divna. Dakle, stavljam glavu ajkule na tortu i to je to. Da, tu sam, prijatno. Wow, kako lepe torte. Ajkula! Pa to je Fil. A ajkula nije prava? Neverovatno. Ne mogu da verujem. To je mnogo dobro. Sad ću probati. Ukus je fantastičan. Šefe, vi ste genije. Wow, a torta je šarena. Bravo. Mnogo mi se sviđa. Ok, vreme je da probam bakin desert. Liči na veliku kornjaču. Wow, to je lubenica. Obožavam je. Baš je slatka i sočna. Oduševljena sam. Čekajte, je li to hobotnica? A zašto je tako ligava? Samo mi nemojte reći da su to sline. Pobedila je baka. Jel da? Super. Sad ću izabrati šta želim. Hoću žele. Nikad to nisam probao. Odličan izbor. Sad ću početi. Ja ću napraviti žele sa hrskavim čokoladnim kuglicama. Pogledajte, baš su lepe. Imam kuglice u beloj, mlečnoj i tamnoj čokoladi. Moram probati svaku od njih. Da, to je prelepo. Došla mi je genijalna ideja kako mogu ubaciti kuglice u flašu. To će biti jako zabavno. Spuštat ću kuglice po toboganu. To će biti cool. Da, pogledajte kako se zabavno spušta u flašu. To je to, flaša je puna. Tako si pametna, Hloja. A ja sam odlučila da spremim žele sa limunima. A limuni su baš zdravi i osvežavaju. Pogledajte kakva lepa boja. Ne mogu da odolim, moram probati. Joj, kako kiselo. Odlično. Šef, a šta ste vi smislili? Ja ću napraviti žele sa bombonama.
Jedan lagani pokret i mede u flaši. Tako je. Sad dodajem puno malih medvedića. A gore ću staviti glavu velikog želemede. Da, lepota. A sad mi treba med. Preliću sve bombone medom. Treba puno mede da bi žele bio što slađi. Da, Benu će se sigurno dopasti moja ideja. I ja sam donela svoj domaći med, a Ben ga jako voli. O, kako sve lepo izgleda. Hoću i ja da napravim žele sa medom. Iscedit ću malo meda, tako je. Uzela sam sači iz bakenog pčelinjaka. Tako je. I stavit ću malo sače u teglu. Hajde! A, Chloe, šta radiš, draga? Pokušavam da zatvorim flašu, uspelo je. A sada treba sve ohladiti da bi žele dobio pravu konzistenciju. Gotovo. Sprej mi više ne treba. Zašto ga ne mogu baciti? O ne, moja ruka. Uspelo je. A, Chloe, šta radiš? O ne, baka se smrzla. Bako? Dobro, uskoro će se otopiti. Dakle, sad ću izvaditi iz frižidera svo žele. Da vidimo. Da, sve uspelo. Ben može probati. Dakle, jesu svi završili? Odlično. Ben, brže probaj. Wow, kako cool! Imam toliko slatkiša. Šta da probam prvo? Neka bude ovo. Oho, izgleda baš cool. Wow, to su čokoladne kuglice. Baš lepo. Ali sad su mi ruke u medu. Ali to je ukusno. A sad ću probati žele sa limunima. Otvaram. Oho! Joj! Kako kiselo! Ko je smislio da stavi limune unutra? To je nemoguće jesti. Prekiselo je. Dakle, ostalo je probati posljednje žele. Opa, unutra su žele medvediće. Sad ću probati. Wow, kako cool! Tu je tako veliki žele meda. Baš mi se sviđa. Šef je pobedio 100%. Naravno, pobeda je moja. Nisam ni sumnjala.